Najvažniji zahtev je otvorenost, to je mogućnost redovnog izveštavanja građana o javnim nabavkama putem web sajta i ovako to izgleda na web sajtu. Znači, plan se donosi prilikom donošenja budžeta u januaru. Svako može da vidi, mogu da vide firme, mogu da vide građani i posle toga izveštavanje koja firma je dobila kad je datum zaključenja ugovora i koja je cena. I ono što bi ministarstvo moglo da porazmisli, osim da donese zakon o finansiranju stranaka, jeste da, pošto ovo nije skupo, ovo je jeftino, baš je jeftino i vrlo lako se može implementirati, a u stvari Srbija bi imala najveći benefit kada bi sve opštine imale sličnu bazu podataka i kada bi mogli da upoređujete kao građanin zašto obezbeđenje opštine Vračar plaća 2 miliona dinara, a ne znam, opština, da ne pominjem sad, da ne kažem Jagodina pa da mi neko zameri, skuplja. To je ono što je suština za Vračarce, ovo elektronske nabavke znače da imaju uvid u trošenje njihovog novca. Ono što mi kažemo, mogu da vide da je aktivan, efikasan i uspešan rad uprave i sigurnost da rukovodstvo opštine radi u interesu građana na Vračaru, da mogu da vide rezultate rada i naravno ova četiri kanala komunikacije, da su im ljudi koji su tu u opštini uvek dostupni.